koliko si najviše radova uradio, Igi? 16? Oh.
Igore, la berbine, veliki Srbine, la berbine, ustaj, budi se vojsko, la berbine, Srbine, la berbine, frzi, labri, čoveče, bre, pa ti ništa ne čuješ. Labri, hoćeš da spavaš ovde kod mene? Labrbine, hoćeš da ti postavim krevet? Ja ovo ne mogu da verujem da se događa. A dobro, čovjek je mrtav. Znam. Labri, Labri, Igore. E bre, zaspo si je. Nisam. Labri, veruj mi na reč, zaspo si. Labrbine, vreme, Labri, druže. Da.
Jebem ti alkohol. Prokletstvo. Vidiš šta radi ljudima. Brzi. Rok, sad je probudi ga, stvarno. Hoćemo. Da, budi ga. Mo, ajmo polako. Ajde. Nema muzike, ništa još. Ajde, pali muziku. Evo, upalit ću, pustit ću muziku da te razbudi. Ti si car, ti si car.